priznao sve. U medijima se dugo pisalo i pričalo o dugovima Darka Lazića koji iznosi preko 1,5 milijuna evra. Pevač je sada rešio da konačno progovori i stavi tačku na takve navode. Darko je sa svojim verenicom Marinom Gagić gostovao u jednoj emisiji gde otvoreno govorio na ovu temu. 2,5 miliona ljudi pa taman posla, ne znam gde bih tolike pare mogao da potrošim, nešto bih bar napravio. Počela je priča za te pare, za neki silni bakšiš, pa se nadovezalo da mi je neko naplatio reket pa kamatu da ja dugujem. Bilo je 500.000 pa sam rekao nije 500 nego milion pa je bio 1,5 milijuna pa sam rekao da nije više ni milion, sad je 2 po 2,5, objašnjavao je. Nemam dugove, daleko bilo, bio je jasan na samom kraju.